Optužnica protiv bivšeg načelnika Gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove Aleksandra Vujić-Subotića potvrđena je pred Višim sudom u Valjevu, sazna je televizija Marš. Od kapšanja Vujić-Subotića prošlo je više od tri godine, a u međuvremenu se promenilo nekoliko verzija optužnice. Prilikom hapšenja u junu 2017. godine privedeno je više osoba koje su se sumnjičile da su tokom te godine dogovarale tendere za nabavku vozila, auto, sedišta za decu, servisiranje i nabavku fotokopira, aparata i štampača, kao i kancelarijskog materijala. Na teretim se stavlja i falsifikovanje dokumenta.